Pozdrav svima. Dragi moji prijatelji, ja sam zalepila peglu kao što vidite i na mnogim mjestima sam vidjela i pročitala da ove tablete za mašinu za pranje suđa mogu da skinu, znači ono što sam ja tu zalepila peglu na nekoj aplikaciji, na nekoj majici. Pa hajde da mi to pokušamo da vidimo da li će to zaista uspjeti ili je to samo priča da može da uspe. Peglu sam uključila na najjačoj temperaturi i bez pare, bez ičega, i pokušat ću da vidim da li će to skinuti. Koliko ja mogu da vidim, a verovatno možete i vi, da ovo zaista radi i da zaista skida. Mislim, stvarno malo neverovatno, ali izgleda, što kaže, ovaj delo je šašavo, ali ima efekta. E, ovo stvarno radi. Ovo je stvarno dobro. Znači, samo ovom tabletom idete po pegli i skidate sve ono što se zalepilo, a bilo se baš dosta zalepilo, mogu vam reći. Ovo je ekstra, zaista. Znači, paru isključite. Ja sam zaista uspjela da očistim peglu. Samo još malo. Ja se nadam da ću vam pomoći ovim mojim eksperimentom koji sam, eto, htjela da proverim. Da li može da se očisti pegla, i zaista može da se očisti. Da vi normalno ne bacate vaše pegle i ne sklanjate u stranu, kupujete nove, da možete na isto ovakav način da očistite. Sad ću obrisati ubrusom, pa ću vidjeti gdje još trebam da skinem. Obrisat ću malo suvim ubrusom i malo ću uključiti paru, pa ću malo ovako... Sad ćemo ponovno isključiti paru i nastavit ću još gdje ima. Evo vidite, za par sekundi moja pegla je čista. Onaj ko se setio ovoga, baš mu hvala, zaista. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji, nadam se da ću vam pomoći da i vi očistite na ovakav način peglu, bez da provjeravate, znači da li može, vidite da može, neka i vaša pegla bude čista. A mi se, dragi moji prijatelji, vidimo u narednom videu sa nekim drugim receptom iz kuhinje, normalno, što se tiče kulinarstva. Pa, pišite mi da li vam se ovakvi recepti sviđaju što se tiče pomoći u kuhinje, čišćenje rerne ili nečeg drugog. Ovako neki korisni savjeti, pa možemo i to snimati, a ne samo recepte što se tiče hrane. To je za danas, pa dragi moji prijatelji, vidimo se u narednom videu, a ja ću još malo baš ulepšati peglu, da baš bude kao nova. Dotle, ćao prijatelji!